Jo, evo je, idi samo kad se pojavila. Ajde, kada ozvučite neku, evo, evo Anita dobro se napucala, je, dobro je da namunjila. Se, ajde. Jesi ozvučila? Je li imaš i bubicu? Pa, ima. Gde si, mlada? Reko, šta je sad Ognjene, čoveče? Pa da ti kaže, to kod žena zna da bude zauzeti. Trepavice mi si. Ja da sam našla ove neke zadruge, još mi stoje. Bože, dragi. Anita, čuli smo Matoru, svašta je ispričala do sad. Tvoji utisci, par dana posle, da, uopšte, tvoja odluka, život, ljubav. Čekaj, stani polako. Istina, evo, isto ovo što mi se sad desilo, meni se desilo pola sata pred matičara. Opet trepavice. Ne, taj, ne znam šta je bilo. Počela sam da plačem, frizura, šminka, nema ništa, skinula venčanicu i sedim na podu pola sata pred matičara i plačem. Nisi htjela da odustaneš? Ne, nisam htjela da odustanem, nego, eto, ne znam, luda glava, pa dođi ja, ona ima šminka i opet, ja opet krećem da plačem. Anita, ti si, me samo zanima, evo, važna si jedna od najatraktivnijih devojaka svakako u zadruzi. Znam da je bilo priča i pre matore si imali iskustvo sa muškarci. Čime te ona toliko osvojila i da li je to tvoja ljubav za sva vremena ili barem sva ta prava? Čim si se, mislim, odlučila taj korak da se udaš i čak da uzmeš jedno prezime? Čime me osvojila? Pa osvojila me je odbijanjem najviše. To što me je odbijala, mene je više privlačila. Ja sam htjela da ispunim to kako ona mene može da odbije. Mene ovako neko da odbije. A ti si nju startovala? Ja nju, šest mjeseci jurila kao budala. A čekaj, si ti imala pre toga neko iskustvo? Ne. Ne? Nije, ne. Prva žena. I onda meni je to bilo zanimljivo da jurim, da jurim, da jurim. Posle kad se me na neki period uhvatila, ona imala i, mislim, posvećivala i pažnju i bila dobra i spremala i jurila vamo tamo i tu me je osvojila dodatno. Ali najviše što me je privlačilo je to odbijanje. Aha, dobro, ali za, znači nisi, jel si ti nju doživljala u startu kao ženu ili ne? Pa ne, pa ja nju sada gledam kao ženu u nekim trenucima, ali ovako fizički mi je muškarac. To me i privlači kod nje, ne bi mogla budem sa ženom koja izgleda kao ja. To me je privuklo, zbog toga sam sa njom. A ovako kad trebam nešto da uradim sa njom, demasiram vamo tamo, ona je meni žena i ne mogu da se opustim kao što bi... Kao neće da me stisne, znaš? Ili kad zatreba u ložak i kad je taj... Ne, neće kao da me stisne kao ne, kao pazi ona kao, znaš. Ali ništa o trepavice, ne znam da matara trepavice. Ej, trepavice, moguće pio. Tamo mi je žena našminkala i meni kreće suze. Pa da li može? I onda iz početka. Ne, svakav čast, kako i na sve ovo matoro da zatrudni, to je spektakl. To je spektakl. Vidio što da vidim, mogu i da umrem. Ne, ali svakav, to je spektakl. Da, ali bih volao da je gledam pred kamerama, da nekako svaki dan kad ustanem, prvo pustim da vidim mataru sa stomakom i da mi dan počne. Ne, ne, to je, dobro, možda pustim sad još jednu malo atmosferu sa svadbe. Imamo telefon za uključenje, javite ako budemo li nekoga ko želi da se uključi, da malo... Porazgovaramo, a možete komentarit ćemo neke sada snimke, šta su fotke ili snimci, vidjet ćemo. Jaša! Ja ne mogu. Ajmo, Činči, Rinči, Buba, Maro! Ajde! Matura, si gačala i rapu? Ej, nisam! Ničo, može mesto jabuke, pare! Ajmo! Ajmo! Sjele, glavo malo, malo mu daj glavo malo. Ono tvoje. O, eto, to, to. Opa! O, sad čučaj, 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 čučaj. Marco! Sí, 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 sí
Boga mi bilo je dobro. Čega se sjećaš? Evo sad kreće, ja vam vas ispitujem, pričat ćemo toko večeri. Imate telefon za uključenja. Ako neko želi da priča, da postavi pitanje, tu smo. Čega se sjećaš? Čega se sjećam, bilo je super. Pamti neki trenutak ili to? Pa sjećam se venčanja, sjećam se prvog plesa u onim oblacima sa onim dimom. I sećam se toga da sam se super proveo i da je bila super energija, da niko nikog nije popreko gledao, da nisam gledao da li će baba iz ćoška da me pogleda ispod oka ili tetka koju sam video dva puta u životu iz levog ćoška sa 300 do 500 zvanica me pogledati, ili ću se saplesti do WC-a ili neću, bolelo me uvo, iskreno. Ostao je poslednji. Da, ja sam do šest ujutro. Do šest ujutro, junački. Jer ja sve u životu ili radim ili ne radim, ili pijem ili ne pijem. Počeo sam u dva popodne, završio sam u šest ujutro, bilo mi je prelepo. Nikakav ružan pogled nisam ulovio, nisam ni lovio, lovio sam čašu. Niste onda pili alkohol? Ma ne. Čak si rešička na čak i ja, koja stvarno ne pijem alkohol, ja sam proseko... I ajde kao da popijem, ajde da popijem, svega se sećam, sećam se venčanja, sećam se vatrometa, ja sam stala na stolici i sve vreme da dobijem dobar kadar, samo da dobijem dobar kadar. Sećam se da sam oteo mikrofon muzici u jednom trenutku, pa tutno Rešićki, Mihicu Bojanić. Da, nešto me iznervirala u trenutku. Pa nek, ja kad počnu ono, majko, pogledaj me, ne gledaj me. Tako da mi je uvalio mikrofon. A ja veseo i kad krenu sa nekim pesmama, ne znam, ne znam odakle, ja znam inače sve te pesme, ali mi nisu, mislim, ono, pesme, negde gde ti je najlepše krenu, kuku meni, majko, šta me snađe, more marš bre. Čekaj, da li ti znaš da je na svadbi, inače meni je kliknulo onako i telefon, imam tu jednog drugara u Podgorici, tetovira Ivan, i rekao, brate, možeš ti da dođeš da doneseš opremu, brate, nikad na svadbi niko nije tetovirao. Imamo i te vide, posle. E, onda neću da pričam, to je najveće, neć. Čak imamo taj snimak tog tetoviranja. Ovo što vidite, mimo naših standardnih ekrana, ovo nam je za narednu sezonu ideja. Ovo piće ne postoji, ovo smo mi napravili, ali može vidjeti, izgleda kao da je u prostoru 3D, pa ćemo ovako malo da vrtimo možda vaše proizvode kao što ih sad imamo na ekranima. Pa eto, vidite kako bi to moglo da izgleda. Ovo je sad nešto u procesu. Radimo, pravimo, pa možda bude dobro. Jel imamo za to tetoviranje da prokomentarišemo? Ako je spremno, vi mi javite, pošto je Matoro to počeo da priča. E. Da. Ovo nije ima. Tetoviranje nisam. Da. A šta ste istetovirali? Šta je bilo? Joj, sad ću ti ispričam, brate. Jao, bolje nemoj da vidiš to. Drugi stranu. Dobro. Hoćeš da kažeš, Matora? Hoće, pa šta će vam reći? E, ajde, čujemo sad. Dajte nas da čujete šta pričamo, dok gledamo ovo. Pričamo se. Pa ovo je Desingerica, ali tako? Da, Despić. Da, Despić, brat. On je došao tu sa devojkom, mislim da je bio. Jes, sa ženom. Sa ženom, da. A nije s pljugicom došao? Nije s pljugicom došao. I on je mene i Tamaru istetovirao, pošto Tamara, eto, druži sa njim i sarađuje. Ali je bio, kažem ti, taj moj drugar i došao Karić kao, ajde, svaki ko hoće od gosta, eto, da imam neku uspomenu, kogod se tetovirao, ja ću sa njim. Znaš, kao, uspomena, sve to, ludilo, svadba, drugačije to. I sedne ti prvi, naravno, Karić i kaže, Karić, nemoj pa se ne boj. Ja kažem, tako je bre, idemo. Prvo Karić ostavio brat ovako, ne boj zajedno. I ustajemo ujutru, mamurluk, ja kažem, Đedović, jo brate, nemam kremu da namažem, i Karić. Kaže, meni Karić, Đedović kaže, pa ti vidiš bre da tebi pola ćirilica, pola latinica. Tako da me istetovirao. Ja, to je bila prava top svadba. Za malo prase da bude, prase, nemoj. Tako... To je kao pijanstvo u Las Vegasu. Dok su se oni tu smenjivali, ja sam samo prošla s čašnom i rekao, bože budala. Matora meni kaže, jese Neboj piše odvojeno ili spojeno? Ja kažu, rekao, crna Matora, Neboj se piše odvojeno. On je spojio ipak. On je spojio i ćirilica. Nije bilo mesta, tanka ruka. Ajde čovjek da pije. Samo Bog možda mi su. Ajde je bio pijan, da je tu bilo sad neko ludilo. On čovjek došao tek tu, seo sa čerkom vamo tamo. Ja rekao, aj mi nenormalni, ali ti, brate mili. Ali Neboj, rase, Neboj. Rase, nemoj ili bude prase. Ali to je transcendentalna, tetovažima. E, a šta ste vas, ne, vidim to po pola srce, ali tako? Da, jesmo po pola srce. Čekaj, da li to kamera može da uhvati? Evo ga. A da ne polomite ruku. Čekaj, čekaj, sve. Na mes. E, se vidi. Evo, po pola srce. E, pa dobro, lepo. Da. To kad se držite levi, ono... Ja sam htjela da istaviram Kevo, ali kad sam videla
nemoj pa se ne boji. Prase, prasine! Umjesto cice, vjerovatno bi izašlo ako za šta sada, da sam odostala. Eto, pozdrav za njih stvarno. Gica. Gica, bukvalno. Zamisli, vratim se kuću, ubijem me zlavica na mene. Oni su se svi tetovirali, ja sam pio. Ja sam samo... Ja sam njih samo s vremena na vreme vidio u svom neko bimo hodu, ja sam negdje išao, pio, zabavljao se i vidio samo kako se smenjuju ljudi i smenjuju ljudi koji tetoviraju. Bože budala, kome pada na pamet ovako, kad je ovako lepo kad si pijan da se tetovira. A to je kao mali mamurluk u Las Vegasu, što pada, da to ostaje kao neko sećanje. I ostaje im kao uspomen.